Čekaj ovako. Svetozar Marković, zapamtio po ulici. Aleksandar Popović. Popović, kao onaj pisac. Tako je. E, dobrodošli ljudi. Bolje te našli. Malo pre sam rekao, idemo danas u pobjedničkoj atmosferi. To što su radili tamo u Kelnu, kažu da je veliki podvig. 1-0, na stadionu je bilo 50.000 ljudi. I šta mi je rekla Biksi, ona je pija... Kaže, to je u 77 godina treći put da je dobijena utakmica kod tih pet velikih i to u gostima. Jeste zadovoljni? Pa sigurno da jesmo. Gledaj. Samo se opustite, kao u dnevnoj sobi. Sad samo slavimo. Izvolite. Ne možemo da ne budemo zadovoljni. Znali smo da će biti teška utakmica, ali otišli smo da damo sve od sebe i pobedili smo na kraju. Tako da sigurno da smo zadovoljni. Čekaj, ono što ja znam i čuo sam, ti si stoper u stvari. Ti si onaj baš poslednji pred golom koji se trudi da gola ne bude i ti dade go. Pa meni su jedine šanse da dam gol na tom nekom prekidu, korneru, slobodnom udarcu. Tako je bilo i u Kelnu. Bio je centar šut sa nekih 30-40 metara i ja sam se našao na pravom mestu u pravo vreme. Pa, ti to zamisli, to je na 30-40 metara u pravom. Ja da sam se i našao, ko zna šta bi bilo, ali zato ste vi tu. I da vas pitam nešto, znaš šta mi često u životu, ja pričam i ovim akutnim situacijama, znaš, često se misli, pa ništa se neće desiti, ne može da bude bolje. Partizan u nekom trenutku, koliko znamo, baš u nekoj situaciji koja je onako, otišao 11 igrača, malodušnost u prvom planu i onda dođe novi trener, Gordan, i nešto sve pokrene, sve se nešto desi, da vetar u leđa. Šta on to priča s vama? Kakvu mantru ima kad vi popričate s njim i desi se čuda? Pa dobro, od kad je Gordan došao, mislim da je onako pokušao da nam što više rastereti. Da skine taj neki pritisak sa nas i da nam objasni da je najbitnije da samo igramo fudbal. Tako da mislim da i pre toga mi smo bili isti igrači, nismo mi se promenili nešto to drastično. Pre toga nema golova, a onda od kad je popričao sa vama po 4-5 golova na utakmicama što ovde, što tamo protiv ozbiljnih protivnika ovih svetskih, boga mi, tvrda struja, nikako da prođe pored vas. Pa da, ja mislim isto da nas je, kao što je rekao i Pop, da nas je rasteretio, da nas je opustio da igramo onako najbolje što znamo i mislim da je to dalo dosta rezultata, kao što se i pokazalo u zadnjih nekoliko utakmica, ali u Partizanu i u sportu je najvažnije se ponavljati i iz utakmice u utakmicu pokazivati sve bolje i bolje stvari, tako je u našem sportu. Tako da mi sutra imamo tu utakmicu koja nam je veoma važna i mi moramo sve da ponovimo to što smo uradili. 18:45. Da, 18:45. I čekaj, kako sad očekujete tu utakmicu? Znaš šta, prvo što je, kažu, jako bilo teško to uraditi tamo u gostima, to je tim iz Bundeslige. Dajte mi malo, pozovite mi ovdje da im damo tu, što je Kornelije Bata Kovač napisao tu Partizanovu pesmu, da ih malo ohrabimo ovdje kod nas u studiju, pa da pričamo dalje. Kažu, nije da... I oni se sad spremaju nekako da uzvrate. Ono što može da bude dobro je to što kažu da su i u domaćoj ligi nešto sad pukli, sad zadnji susret, tako da možda... Možda neće biti baš u toj punoj spremi kad dođu u Beograd, ali vi ćete ih čekati, verovatno, kako treba. Pa gust je raspored. Oni su imali sad derbi njihov protiv Borussia Mönchengladbach. Izgubili su, ali sigurno imaju dosta igrača u rotaciji. Tako da sigurno će doći spremni, da kažem odmorni. Jer svi smo blizu. Nica i mi imamo po 5 bodova, oni su odmah iza sa 4 boda, tako da u našoj grupi još ništa nije rešeno. Mi ćemo dati sve od sebe da pobedimo opet, ali svaki pozitivan rezultat za nas je jako dobar. Dobro, kako sad razmišljate kad... Ili kako razmišlja igrač koji dođe na takav jedan stadion? Vi ste svi mladi ljudi, za mene ste deca. I kako se zove, dođe 50.000 navijača je tamo i vi sad u 10. minutu date go. I... Šta je to što trener kaže da bi vas ohradio i da ne biste ostali malodušni i možda preokrenuli rezultat na te cifre koje vam ne odgovaraju? Pa sigurno da morate da se isključite, da kao da ne čujete ovih 50.000 navijača da navijaju za suprotni tim, da se koncentrišete i da uđete, kao što smo već rekli, rasterećeno i da date sve od sebe. Dobro, ono što moram da pitam, šta ti je rekao? Rekao ti je, e pa sad, ko ti kriv što si dao u 10. minutu? Sad tere 80 da ne primiš gol. Da. Je li tako rekao? Pa, tako je rekao, da. Možda je bilo bolje da smo dali taj gol malo kasnije, da smo
jer normalno je posle gola da se malo i povučemo, da se branimo, tako da sigurno je da je bilo bolje da smo dali negde u 70. 80. minutu gola, ali dobro, dobro je i ovako. Znaš što pitam? Zato što ima tih nekih šlagvorta koji izađu iz slačionice, pa i kad je bio protiv ovog českog tima, Slovačko se zove, tako? Da, da. To je bilo 2-0 bilo za njih. 2-0 za njih. 2-0 bilo za njih i šta mi je rekao? Ništa da nastavimo, tu smo čak dobili crni karton vrlo rano, tako da je bilo nezgodno. Rekao je da nastavimo u istom ritmu i da ćemo u jednom trenutku, ako ne bude dobar rezultat, morati da rizikujemo. Eto, mi smo okrenuli taj rezultat, nažalost primili gol taj pred kraj, ali da nam je neko rekao da možemo da okrenemo, sigurno bi svi prihvatili. Drugo kaže, aj nastavite, da ćete još dva. Tako je. I onda je bilo 3-3 na kraju, ali u svakom slučaju, kako ste se nadali, dobro ste prošli. Aj sad u ovom domaćem prvenstvu, kažu isto tako, nešto stalno, sad posljednja utakmica, koliko je bilo? 4-0. Pre toga? 4-1. Pre toga? Pre Vojvodine je bila... Pa mislim, bila je pauza ovaj. Dobro, ali nema ni veze. Znamo po 4 gola. Znaš što je, čak i kad je domaće prvenstvo u pitanju, mi znamo da je tu onako solidan broj golova kad je 2-1, 3, ali 4 gola po utakmici, to je stvarno dobra situacija u timu. Pa mislim da su se svi igrači podigli, da svi igraju sa velikim samopouzdanjem, što se odražava i na teren i na rezultate. Mislim da iz tog razloga dajemo dosta golova na svakoj utakmici i nadam se da ćemo nastaviti u istom ritmu. Ja sam 100% siguran. Sutra ako zabodete bar 4, šalim se. E, čekajte, ti si iz Užica. Tako je. Da, ti iz Bijeljine, je li tako? Gde si igrao za početak? Sloboda. Sloboda iz Užica, kako to, onaj stadion tu u centru, tako ti? Radnik Bijeljine. Rad iz Bijeljine, dobro. Ono što znam da si igrao u Grčkoj? Da, u Olimpijakusu sam bio 3 godine. U Atini si bio. 3 godine u Atini. 3 godine. Bog da te vidi. Je li ti bilo lepo kad si... Pa bilo je lepo, da. Bio sam od te 3 godine, bio sam godinu dana ovde na pozajmici, a ove 2 godine sam bio u Olimpijakusu. A, dobro, Bog da te vidi, tamo more, pa sve izađeš. A, lepo. Pa ja sam u Beograd nešto. Dobro, ali čekaj. Sava, Dunav. Pa to, da, ovo je čisto reke, to tako, ali možete se okupati nekako. E, čekaj, čuo sam da si ti ipak imao iskustvo jedne reprezentativne utakmice, pored toga što ste igrali za ove mlađe, ali u ovoj reprezentaciji, što bih rekao, ozbiljnoj. Pa bila je prijateljski meč, ali... Da, bila je turneja jedna u Americi, tačnije u Dominikani. Bila je kao reprezentacija Super Lige. Eto, i tu sam upisao debi, da kažem, za neki B tim našeg A tima. A, dobro. I jeste gledali ovo sad izvlačenje? Jesu. I šta kažete? Bolje nije moglo. Čekaj, ja mogu da vam prokomentarišem ako stručno, ali bolje vi. Da. Jel stvarno bolje nije moglo? Pa mislim da imamo dobru grupu, da smo generalno favoriti i da imamo velike šanse da se plasiramo. Pa mislim da smo u dobrom naletu, što bi se reklo, da reprezentacija igra veoma dobro i mislim da su izvučene i najbolje zemlje u Evropi, da bi imali dosta šanse da prođemo grupu. A ovako mislim da smo ubedljivi favoriti i da budemo prvi u grupi. Daj Bože. Daj Bože, navijat ćemo svi i za njih i za vas sutra. Ono što smo odlučili je da podelimo 3 karte. 3 karte za ovu utakmicu i to ćemo da vidimo tako. Ovako, ko bude odgovorio na pitanje ko je dao go u Kelnu na ovoj utakmici pre 50.000 ljudi, dobit će karte i to 3. E pa dobro, ajde, potrudite se. Možda je bio naš gost ovog trenutka, ali dobro. E, i čekajte to da pitam. I sad sve ovo ide super ovako i u domaćoj ligi i to u inostranstvu i dođe ova utakmica kup. Za kup kupova, kako se zove, Sremska Mitrovica. I šta se desi? Pa dobro, mislim da stvarno neočekivan rezultat i svi smo da kažem... Čekaj da ispričamo gledaocima kako je bilo. Tamo kada je nerešen rezultat, onda se odmah pucaju penale. I sad ja ovdje stalno pričam i kad gledam te utakmice, ja kad bi trebalo da dobijem 1.000.000 eura, ja ne bi pucao penal odlučujući. Ma ne postoje pare. Ali ovdje je baš bila jedna zanimljiva situacija. Pa jeste. Primili smo taj gol pred kraj, nešto 90 minut koji je već bio. Nakon toga su odmah bili penali koji su generalno lutrija, tako da mi smo nažalost promašili, da kažem, nije nam bio dan, ali šta je tu, mislim, svako može da ima jedan loš dan, naravno nismo
da kažem, smeli i trebali da dozvolimo da to bude baš tada, jer je to utakmica za ispadanje, nema nazad, nema popravni. Ali mislim da naši navijači trebaju da shvate da to svima možda se desi. Ma jasno, da ti kažem, a sa druge strane ima još dve trake po kojima onako idete onako najuspešnije moguće. K1 Instagram, kažem iz režije, da moram da vam napomenem da je to ta situacija. I šta sam htio da vam kažem? Da vam želim puno sreće i da vas pitam nešto. Koliko imate godina? Ja sam 2000. godište, to je znači 22. 23. 23. I kad bi vas neko sad pitao čiju bi karijeru voljeli da imate u nastavku, aj stvarno, znaš, stalno se time licitira i kako ocenjujete? Ajde i da ne bude to pitanje. Ko je po tebi trenutno onako prva tri domaća igrača koja su onako u top formi i za koje kažeš da su onako zvezde na nivou svih onih svetskih najvećih, naša? Pa sigurno da je Sergej Milinković-Savić, Aleksandar Mitrović, i treći neka bude Duca Vlahović, Dušan Vlahović. Jer su svi iz Partizanove škole, nisam baš ispratio. Aleksandar Mitrović i Vlahović jesu, a Sergej Milinković-Savić je iz Vojvodine. A onda si pošten. Dobro. A ti, kad su golmani u pitanju? Od naših. Sad, to je generalno. Pa dobro, mislim da naša reprezentacija ima odlične golmane. Tako da svi brane u jakim ligama i mislim da tu stvarno nema problema. Što se tiče... Neki od naših su među prvih pet svetskih, ili tako? To smo nešto ovde pričali. Pa mislim i Vanja brani u Italiji, i Rajko i Dmitar u Španiji, tako da mislim da tu sa te strane imamo stvarno odlične golmane. Što se tiče svetskih, mislim negde Courtois da je verovatno iz Real Madrida trenutno najbolji na svetu. Nakon toga može Ter Stegen iz Barcelone i... No, tog znam. Da. Ali eto, njih dvojica da kažem po meni. Dobro, da vam kažem, vi ste sjajni, mladi, uspešni ljudi. Ja vam želim da sve ide ovako kako ste zacrtali, da nekako taj vetar u leđa koji je doneo novi trener traje ovako do sledeće sezone. I šta kažu? Kažu, ako bude sreće, ako sve budemo igrali ovako kako igramo, još da tu Zvezda malo napravi neke stvari kako bi odgovarale Partizanu, a rešenje će se doneti u tom nekom... Kako se zove? Rivalskom meču? U derbiju. Da, u derbiju. U derbiju za Zvezda Partizan. Kažu poslednji put, to kažu iz Partizana i tako i treba, kažu mi bili bolji, ali bilo nerešeno. Šta bi sad bilo ako se sretnete? Pa sad smo igrali smo pre mesec i po dana. Igrali smo nerešeno isto kod nas kući na JNA. Sljedeći derbi je tek u sljedećoj polusezoni, što je na proleće, tako da imamo još dosta vremena da se pripremimo za tu utakmicu. Pa mi idemo na pobedu svaki put, kao što i oni isto idu na pobedu. Sad mi damo sve od sebe i oni daju sve od sebe, ali nikad se... Pa, ko je bolji? Ne, pa ko je bolji neka slavi, to se misli. Normalno, da, ko je bolji neka slavi, tako da i u sljedećem derbiju ko bude bolji, neka slavi. Tako je. Puno sreće vam želim. Treba mi da napomenemo da sutra takođe svako ko da krv na platovu ispred zapadne tribine stadiona. Ima ovde mlađih koji bolje pamte. Svaka čast. Da, svako ko da krv na platovu ispred stadiona, ispred zapadne tribine od 10 do 5 popodne, sa tom potvrdom može da uzme besplatnu kartu za utakmicu i da dođe uveč. Tako da pozivamo sve humane ljude da dođu, da daju krv i da pomognu nekome i da dobiju svoju besplatnu kartu. Moće da biraju da li će na južnu, istočnu ili zapadnu tribinu. Znači, kogode dođe, biće dobrodošao na ovu utakmicu. Ja se nadam da će stadion biti pun da vas podrže. I mi isto. I da, u stvari, da vam daju snagu da opravdate ovo sve o čemu smo sada pričali i onaj rezultat koji je bio u Kelnu. Hvala vam puno. Hvala vam. Imamo sad tu muziku? Mirko? Može. Ajmo. Izvolite. Kako ste to odsvirali?